Poštovani gledaoci, dobroveče. U novembru 2010. i januaru 2011. godine govorili smo o sunovratu nekada jedne od najmoćnijih metalskih firmi u Evropi, društvenog preduzeća IMT iz Knjaževca, fabrike koja je proizvodila motokultivatore i izvozila ih praktično na sve kontinente. U pitanju su bile neisplaćene zarade, otpremnine, sunovrat, mnogo novca kojima se ne zna trag. Sa nama su u studiju gospoda Veroljub Antić, predsjednik odbora poverilaca društvenog preduzeća IMT Knjaževac u stečaju, zatim gospodin Zoran Nikolić, predsjednik Skupštine poverilaca društvenog preduzeća IMT Knjaževac u stečaju i gospodin Zlatomir Marković, ovlašćeni predstavnik bivših radnika, nekadašnji sindikalni funkcioneri, dakle i radnici. Dobrodošli. Bolje vas naš. Ja sam napomenuo ukratko na početku neki od problema. Ono što je evidentno je da se od 2011. od januara 2011. pa do danas malo toga promenilo. Gospodine Antiću, da li sam u pravu? U potpunosti ste u pravu, samo što mi jednostavno nismo sedeli skrštenih ruku i mi smo naš deo posla pokušali maksimalno da odradimo u interesu svih, pre svega u interesu bivših radnika IMT-a, a onda i u interesu same opštine Knjaževac. Što ste ukratko radili? Evo, sada ćemo da kažemo ono što je bilo i najbitnije. Znači, mi se zahvaljujemo pre svega vama i svim saradnicima koji su vama pomagali tokom prošlih emisija. Zahvaljujemo se vašim gledocima i molio bih malo za strpljenja. Ovo je problem veoma kompleksan, problem koji dotiče mnoge porodice, ali evo mi ćemo da pokušamo da ponovo pojasnimo šta smo mi to u međuvremenu od likvidacije pa na ovamo radili. Znači, sama tok likvidacije i ono u prvim vašim emisijama 2010. i 2011. godine mi smo dobili šta nas je zateklo 2008. godine, 16.12.2008. godine, samo ovakav papir gde se vidi da je IMT Knjaževac otišao u likvidaciju. U međuvremenu, ovo o čemu pričamo, o našim aktivnostima, ovde se tačno vidi ko je u međuvremenu upoznat i gde smo mi to sve bili i kome smo podneli krivične prijeve, odnosno kompletnu dokumentaciju. Ovde se vidi pečat specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal. To se desilo 29.2012. godine. Ovde se vidi pečat Veća saveza sindikata Srbije i ovde je potpis Svetlane Jovanović, šefa pravne službe. Moram da vam tu kažem, evo, tu je Svetlana Jovanović, obraća se Privrednom sudu u Zaječaru sa problematikom koja pritiska sve nas oko neisplaćenih zarada, oko sudskih izvršnih rešenja, oko nepovezanog radnog staža, kao i o neisplaćenim otpremninama. Ovde se vidi takođe Savez samostalnih sindikata Srbije, lepo se vidi, to je pomoćnik, odnosno potpredsednik u Veću Saveza sindikata Srbije, Zoran Mihajlović, koji se obraća ministru unutrašnjih poslova, kao što smo se i mi obratili, mi smo to u vašoj emisiji govorili. Ovde se vidi povratnica, isključivo obratio se predsjedniku, odnosno ministru unutrašnjih poslova Ivici Dačiću. Tako da mi smo imali sve te aktivnosti. Najeminentniji ljudi i sve institucije u zemlji su upoznate sa našim problemom. Međutim, do današnjeg dana ništa se ne dešava. Jednostavno, mi smo na stotine dopisa uputili i tužilaštvu i stečajnom sudiji Božidaru Goluboviću, jer izlaskom iz likvidacije, znači u likvidaciji je bilo sve suspendovano, znači svi organi upravljanja su bili suspendovani. Taj koji je od strane Vlade Republike Srbije preko Agencije za privatizaciju, znači Agenciju za privatizaciju je formirala Vlada Republike Srbije. Sad nije mi jasno, vi ste prvo bili u likvidaciji, pa onda u stečaju. Pa mi smo jedinstven primer. Gospodine Nikoliću.
Mi smo jedinstven primjer u zemlji Srbiji. Da li je to možda bio neki eksperiment? Pa to je bio najverovatniji, to su nam i tako su nam i rekli. Znači, taj likvidacioni upravnik, Milča Kostić, je 2 godine radio kako je radio tokom emisije, mi ćemo reći, jer u specijalnom tužilaštvu je i takav materijal jedan predat. Znači, mi smo smatrali izlaskom iz likvidacije, ulaskom u stečaj, da ćemo pokušati da vratimo fabriku u nekakve legalne tokove. Znači, gde će da se poštuje zakon o stečaju, gde će jednostavno stečajni sudije koji bude određen da na neki način arbitrira i da seče. Međutim, na stotine, da ne kažem stotine, ali na desetine dopisa su upućeni i stečajnom sudiji, i predsjednici suda, i Ministarstvu finansija, i Agenciji za privatizaciju, i Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja. Bili smo više puta u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja. Razgovarali sa pomoćnikom ministra Milanom Josipovićem. Razgovarali sa desnom rukom Mlađana Dinkića, kako se zove, Mišelom Nikolić. Razgovarali sa Ljiljanom Đuver. Razgovarali sa Roskom Todorović. Kada se načne tema IMT Knjaževac i uopšte kompletna privreda, ti ljudi jednostavno ne žele da razgovaraju sa nama. Ja ih na neki način i razumem. To nisu ljudi iz našeg kraja. To jednostavno ne zna ni gde je Knjaževac, ni šta je Knjaževac bio u bivšoj SFRJ. Ali ajde da vidimo šta je tu, recimo, bolno kod zarada. Gospodine Nikoliću, tu su neki spiskovi otpremnina. 70 ljudi je u pitanju koji nisu primili ni dinar, čini mi se, je li tako? Pa mi smo to više puta potencirali i to smo izneli ovde kod vas u emisiji, a i na skupovima i zahtjevima radnika koje smo dalje prosledili opštini Knjaževac, znači najeminentnijim ljudima, počev od predsjednika i njegovih zamenika, preko ovde u Zaječaru, preko tužilaštva, Privrednog suda, u Beogradu, kao što je kolega već rekao, u sva ministarstva. Međutim, šta od toga? Do danas nema ništa. Kod bivšeg rukovodstva u opštini Knjaževac bilo je više razgovora i u pismenoj formi su dostavljeni ti zahtevi i pitanja radnika sa skupova. Prvi je održan 24. maja 2010. godine, onda smo bili u likvidaciji, a zadnji je održan 30. aprila 2012. godine. Znači ove godine dalje. Svi ti zahtevi i pitanja radnika su prosleđena. Međutim, do današnjeg dana nismo zvanično dobili nikakve odgovore. A šta je najbitnije bilo? Najbitnije je bilo pod brojem 1 povezivanje radnog staža za radnike i uplata doprinosa. Jer od 1.1.2004. do 5.12.2008. do odlaska u likvidaciju mi nemamo povezan radni staž. I ljudi koji su stekli praktično uslov da idu u penziju, ne može da idu jer tu nema uplaćenog staža. I stalno smo se pitali zbog čega i ko je dozvolio rukovodstvu fabrike koje je onda radilo i bilo u kompletnom sastavu, a deo tog rukovodstva radio je i u postupku likvidacije kod likvidacionog poverenika Milče Kostića, pa je zatim nastavio rad u postupku stečaja 15.12.2010. mi smo otišli u stečaj. Stečajni poverenik je postavljen iz Niša, Kosovac, Predrag Kosovac. Međutim, ništa nije urađeno. Pa je posle toga na zahtev odbora poverilaca odluka doneta, prosleđena Privrednom sudu i agenciji da se zbog neispunjenih obaveza od strane Predraga Kosovca kao stečajnog poverenika promeni i sada smo dobili novog. Međutim, zvanično u pismenoj formi mi ne znamo tog čoveka, što je bila obaveza i suda i agencije
za privatizaciju da nam to dostavi. Kada je došlo novo rukovodstvo u opštini Knjaževac, jula meseca ove godine, mi smo odmah inicirali sastanak kod predsjednika opštine gospodina Đokića. Na tom sastanku smo bili nas trojica, a od strane skupštine opštine bio je predsjednik gospodin Milan Đokić i njegov pomoćnik za privredu Saša Petrović. Ima tu, evo, kolega pokazuje zapisnik sa tog sastanka i dva osnovna zaključka. Pod brojem 1 je bio povezivanje radnog staža, što je najbolnije za sve, i pod brojem 2 isplata otpremnina onim ljudima koji je nisu dobili, a mi imamo spiskove dobijene od tadašnjeg direktora fabrike da 68 radnika nije isplaćeno. To su neke 3 varijante. Ovde vidite... Koliko je cifra u pitanju? Koliko je novaca u pitanju? Za 68... Da. Nije to neka suma. To ne znamo napamet, jer to zavisi od godina. Ali tu se pominje, pre nego što vas pitam, gospodine Markoviću, nešto. Recite. Ne možemo mi to, jer je to određena služba treba da izračuna u odnosu broj godina i stepen kvalifikacije. Nije za sve isto. Ali od jula je li bilo nešto, od jula, od tog sastanka, da li je bilo nešto reći o tome? Ništa. Od tog sastanka, od 24. jula ove godine, kod predsjednika opštine nema ništa, nikakvih povratnih informacija. Mi smo više puta kontaktirali sa njegovim pomoćnikom, gospodinom Miljanom Ranđelovićem, koji je uzeo na sebe obavezu, a i to moram da kažem, sa njim smo i bili u Ministarstvo regionalnog razvoja u maju mesecu prošle godine i bilo je obećanja kod gospođe Mišele Nikolić, koja je pomoćnik ministra, da će biti rešen naš problem. Kasnije smo razgovarali i sa ministrom Dinkićem u to vreme i u Knjaževcu i slali određene dopise. Sve ono što je gospođa Mišela tražila, jer je ona čak i mene zvala preko kućnog telefona 23. septembra 2011. godine, pred dolazak gospodina Dinkića u Knjaževac, da ja tu dokumentaciju pošaljem, ovo što imamo. Vi ste poslali. Međutim, mi smo poslali i nema nikakvog odgovora. Pa smo ponovo insistirali na tome. I onda zadnji put... Ono što mene interesuje. Momena samo. I zadnji put, kada smo uspostavili vezu sa sekretaricom gospođom Majom, traženo je ponovo da pošaljemo kompletnu dokumentaciju, odnosno sve te dopise. I mi smo putem faksa to uputili ponovo sve. Međutim, evo, do dana današnjeg nemam ništa. Mene interesuje, nekima kažete, vi ste dobili iz Ministarstva financija, ali tako, neke spiskove gde su isplaćene, navedene, isplaćene neke otpremnine. Ono što je najbitnije, moramo reći, znači u vašim emisijama mi smo govorili o pretpostavkama, znači i o izraženoj sumnji, jer mi nismo imali uvid u periodu 2008-2010. šta to likvidacioni upravnik, odnosno Vlada Republike Srbije preko Agencije za privatizaciju u IMT-u radi. On je doslovce rekao da on ne polaže račune nikome, osim isključivo Agenciji za privatizaciju i Vladi Republike Srbije. Na naš dopis, znači sa izlaskom iz likvidacije, ulaskom u stečaj, sa našim dopisom Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, mi dobijamo, evo tu se vidi, znači ovde se vidi pečat Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, ovde se vidi ime i prezime kome je to naslovljeno, znači predsjedniku poverilaca bivših radnika IMT-a. A adresa, dobro, to je na neki način njihov propust, da nije bilo ovo 19.350, otišlo bi u Kanjižu, znači jednostavno njih ne interesuje ništa. To je ono o čemu pričamo, to su ti spiskovi. A ovde piše predsjednik odbora porodice IMT Knjaževac, Veroljubu Antiću, pomoćnik ministra
gospođa Ljiljana Đuver, Koji sad mislim. koja je sada u Ministarstvu rada i socijalne politike. Znači, nema osobe koja nije upoznata sa ovom problematikom, a i šire. Ono što je bolno bilo za sve nas, što mi smo znali na neki način, ali nismo smeli to da kažemo, ali u vašoj emisiji je to samo potencirano. Ovo su spiskovi iz 2006. godine. Znači, prvi radnici fabrike motokultivatora i motora Knjaževac uzimaju i odlaze prvi socijalni program 2006. godine. Znači, svaki radnik po matičnom broju ima ga i te spiskove je potpisao Dragan Malešević, znači generalni direktor fabrike. 2008. godina, evo sad ću tu da vam pokažem, tu se vidi, to je novi socijalni program po kategorijama. A evo da vam i to pokažem. Znači, ovde se vidi na prvom spisku Malešević Dragan. Znači, generalni direktor fabrike Malešević Dragan. Dok na ovim spiskovima... Šta je tu problem konkretno u tim spiskovima? U tim spiskovima je problem, ono o čemu smo govorili. Izrazili smo sumnju da su mnogi primali socijalni program više puta. Da su socijalni program primili čak i oni koji su otišli u penziju. A da nas 60 i kusur radnika, što ja opet ne mogu da tvrdim, jer mi i dalje nemamo uvid u sve to. To je trebao da uradi prvo likvidacioni upravnik, pa je trebao da uradi kasnije stečajni poverenik, znači da je u roku od 90 dana on je trebao da napravi presek finansijsko-materijalnog poslovanja i da iskaže sva potraživanja i dugovanja, što do današnjih dana, znači 4 godine, ako uzmemo period likvidacije i sada stečaja, mi samo imamo jedan izveštaj. A trebali smo da dobijamo 3-mesečni, 6-mesečni, 9-mesečni i završni račun. Mi to nismo dobili. Znači, onaj ko je arbitrirao i onaj kome je to povereno, a to je sud u Zaječaru i stečajni sudija Božidar Golubović, nije nas kao predstavnike udostojio da na neki način zatraži, da obaveže stečajnog poverenika da to nama uradi. Ali samo što hoću da kažem, ovi spiskovi govore, evo, ali potpise, ovi su potpisi sasvim neki drugog čoveka, nije generalnog direktora. To za već 2008. Za 2008. godinu. A spiskovi isključivo može da potpiše generalni direktor. I što zakon kaže, da rukovodstvo fabrike ne sme da pribavi materijalnu korist, to moramo da kažemo. Znači, ne sme da pribavi sebi materijalnu korist i ni jedan od organa upravljanja. Upravni odbor, skupština, sindikati, znači, pogotovo rukovodstvo, generalni direktor, finansijsko-komercijalni direktor, tehnički direktor, direktor proizvodnje, nemaju prava da pribave sebi materijalnu korist i da uzmu socijalni program. Oni su to sve uzeli, o čemu će kasnije da kaže po spisku trenutak kolega Nikolić. Ali samo da kažem, ovo je potpis predsjednika sindikata. Znači, taj nas je zavio u crno. Kog sindikata? Samostalnog sindikata. Opet, to je druga, znači tu ide po kategorijama, ko kakav radni staž ima. Ajde ovako, da napravimo genezu. Shvatili smo o čemu se radi u spiskovima, ali da napravimo genezu, gospodine Markoviću, vas smo malo i zapostavili, odmah smo krenuli, što se kaže, u meso. Da napravimo genezu cele priče. Praktično 1950. godine je osnovan IMT, je li tako? Tako je. Sa nekoliko radnika, pa je preraslo u firmu. To je bila mala radionica, pa onda je preraslo u jednu firmu, jednu najmoderniju firmu u Evropi za proizvodnju ovih malih motokultivatora i priključnih oruđa. Pa je onda bilo oko 1200, ili tako, radnika i tako dalje? Pa bilo je 1500 sa Kalnom zajedno. Sa Kalnom, jer Kalna je bila naša radna jedinica koja je proizvodila isključivo ove priključne oruđa. Zatim, posle toga Kalna je, mislim, prva je propala, mislim, a posle je propala i Matica, kao što znate sami, IMT-a Knjaževca. Evo, ja imam ovde, mislim, ovaj spisak po godinama, odnosno mesece, kad i koliko, mene konkretno, ja sam bio zadužen ovu grupu u vezi povezivanja radnog staža. Ne puno, nego sve naše radnike boli to što nemaju povezan radni staž. I sad puno naših kolega koji
stiču pravo na penziju, ne mogu da odu u penziju zbog toga što im nije povezan radni staž. Među njima sam naravno i ja. Ja sam čak 10. novembra ove godine ispunio uslov. Dao sam zahtev za penziju, međutim ja znam sada meni treba da dođe rešenje da ja ne mogu da odem u penziju zato što... Koliko vama? Meni fali 52 meseca, evo ovako. 2004. godina 11 meseci mi je povezan radni staž. 2005. godina 6 meseci. 2006. godina 12 meseca. 2007. godina 12 meseca, znači kompletne godine nisu povezane. 2008. godina nije povezano 11 meseci i 4 dana. A to je tačno ono vreme kad je firma likvidirana. Znači do datuma likvidacije ništa nije povezano. Tako da ukupno, obično, nekim ljudima se 3 meseca manje javlja. Međutim, gro ljudi je 52 meseca i 4 dana ima nepovezan radni staž. Mi smo bili, kad smo likvidirani, postojale su više varijante. Jedna od varijanti je bila da se uzme socijalni program, a bila je i varijanta da može da se ode na tržište rada. Tu varijantu sam ja iskoristio i uzeo sam, pošto sam bio stari radnik, imao sam pravo na 2 godine tamo da provedem na tržištu rada. Kad mi je izašlo tržište rada, ja sam tačno imao na papiru 38 godina i 1 mesec. Ja sam napravio ugovor sa PIO-om ovde i dobio sam rešenje da mogu sam sebi da uplaćujem ove zadnje 2 godine do penzije. Tako da sam ja to lepo, fino, uljudno uradio. Evo, 23 rate, 23 meseca, novembar je Pokažite, molim vas, kameri. zadnja rata, evo, tu imam 23 priznanica. Prvu priznanicu sam uplatio, evo, vidite, to je bila januara mesec 2011. godine, a evo sada sam zadnju uplatio 28. novembra ove godine i ja sam završio, mislim, dobio sam rešenje od PIO da ja više od 10. novembra ne treba da plaćam jer sam stekao pravo na penziju. I normalno ja sam podneo zahtev za penziju. Međutim, pošto mi nije povezano 52 meseca i 4 dana, ja ću sada dobijem rešenje da ne mogu da odem u penziju. Meni su rekli gore, izračunali su mi da ja treba da platim sad ovog trenutka 230.000 dinara da mogu da odem u penziju. Pa se pitam, zašto sam ja prevaren kad je nama svuda obećano da nam povežu radni staž? Zato sam ja i platio ove zadnje 2 godine. Inače ne bi ja platio. Međutim, sad sam ja ovo platio, ali džabe sam platio, ne mogu da odem u penziju. Ja sam prevaren, 100.000 me košta ovo. Ovo me 100.000 dinara košta. Znači ja 52 meseca ako hoću da odem u penziju, znači sad treba naknadno da platim još 230.000 dinara. Pa se pitam, gde smo mi radnici, koji smo mi ljudi, da samo radnici ne mogu da odu u penziju. Nakon 40 godina mi, ljudi koji smo stekli pravo, ne možemo da odemo u penziju, a gledam tamo koja sve davanja neki dobiju. Imamo moje selo gde živim, tamo ima ljudi, ako mi verujete, nemaju ni jedan jedini dan radni staž, dobiju po 10 do 12.000 tamo socijalu, dobivaju Boga, ne znam šta sve dobijaju, a mi ljudi sa 40 godina ne možemo da odemo u penziju. Sad treba da uzem, znači, gde ja da nađem 230.000 dinara, da uzem kredit, niko neće da mi da kredit, nema čime da garantujem, ne radim, nemam primanja, da bi mogao da odem u penziju. A ovi ljudi sa budžeta koji su, njima ne da mogu da odu u penziju. Njima bre ljudi daju i otpremnine, daju im sve, odlaze kao generali u penziju. Čak što više neće da odu. A mi radnici ne možemo, puno naših ljudi su umeđu vremenu umrli. To je još jedan Nisu dočekali uopšte. Njihove porodice ništa nisu dobile, ništa, nikakve otpremnine, ništa. Eto, to je najveći problem nas radnika koji smo evo stekli pravo da odemo, a ne možemo da odemo. Imamo ga na papiru, a nemamo ga. Kad smo bili u ministarstva tamo, i ta Mišela Nikolić, ona je bila, ali tako, pomoćnica ministra. Ja sam se razmišljao dugo šta treba da ponesem tamo, da argumentovano nešto dokažem. Ja sam poneo moju radnu knjižicu. Moja radna knjižica je bila kod mene. Međutim, sad sam je predao, pošto sam dao ovaj zahtev, morao sam i original knjižicu da pošaljem ovdje. I zato je nemam. Ja sam izvadio tu radnu knjižicu i pitao sam gospođu ministar, pomoćnicu ministra, da li je to neki dokument. Kaže, to je jedan od najvažnijih dokumenta. Pa kako najvažniji dokument? Rekao, kad ovo za mene ništa ne zna. Kako ne znači? Rekao, pa evo vidite, ali ovde piše da sam se zaposlio 28.7.73. godine u IMT-u. Kaže, jest. A ovde piše da sam završio sa IMT-om 5.12.2008. godine. Da, pečat, kad sam ušao, pečat izašao overeno.
Rekao i overeno tamo stoji 35 godina, 4 meseca i ne znam koliko dana mi je bio radni staž u IMT-u, pošto sam ja imao i van IMT-a nešto. I rekao, evo vidite, kaže pa da. Rekao jeste, ali ja sad kad odem pa izvadim listing, meni nema 35 godina i ne znam 4 meseca, nego imam samo 31 godinu i ne znam koliko tamo meseci dana. Pa kaže, znamo mi to, ali mi će to da rešimo. Pa kad će da reše, evo, ja sam mislio, to je bilo pre 2 godine, ja sam očekivao, međutim, evo, dođe i meni do ovde i pređe me vreme, ja ne mogu da odem u penziju. Eto, toliko sam te u vezi ovoga. Da se vratimo, kažemo, genezi. Znači, zlatne godine su bile nekih 70-ih, 80-ih, je li tako? Sve do inflacije, devalvacije i denominacije. Znači, sve do 93. godine, pa čak šta više, mi smo se konsolidovali i posle inflacije i devalvacije i fabrika je radila. Šta je onda uzrok propasti Ja se vama izvinjavam. Teo sam malo pre da ne ostanemo gledalcima dužni. Znači, evo, ovde smo mi našli, znači ima ih puno, sije se, ali to treba da rade istražni organi, treba da rade oni koji su za to plaćeni. Sve službe postoje, svi su na platnom spisku, a niko ništa neće da radi. Znači, mi smo u prvom spisku iz 2006. godine našli jednu osobu. Evo je tu. Pa smo je našli i u 2000, evo je ovde. 2 otpremnine. Znači, da. Ne samo što je primljena otpremnina 2006. nego je ta osoba nastavila da radi do 2008. Znači, nastavila u fabrici da radi. Pa je primila i 2008. godine. Pa i to malo. Pa je nastavila da radi u vreme likvidacije. Sve do onog trenutka dok mi nismo podigli narod i hteli da stavimo tačku na sve to. Da jednostavno ta likvidacija koja je probni balon u zemlji Srbiji, pošto su to hteli na poludivnim i poluinteligentnim ljudima da probaju, i uspelo im na neki način u te 2 godine. Dobro, ali šta je konkretno uzrok propasti IMT-a? Uzrok propasti... Evo da čujemo gospodina Markovića. Uzrok propasti IMT-a... Nezainteresovana država, da... Jeste, krenulo je, mislim, i sam vama je poznato ratovi, mobilizacije, jedno drugo, i kraj krajeva je, mislim, cela Srbija kako je krenula privreda, tako i naša privreda krenula, mislim, izgledno. Ali... Ne mogu, ja ne znam to. Moje kolege, kolega Marković i kolega Nikolić, to su stari radnici i stari sindikalci. Oni možda ljudi i... Naš grad je zaplašen, zastrašen. Strašne stvari se u opštini Knjaževac dešavaju. Tamo može svako sa svakim, ali ko je na vlasti. Ne mogu jedni sa drugima dok ne dođu na vlast. Dobro, a kada dođu u situaciju... Vratimo se na IMT. Vraćamo se, da. Ali hoću da kažem da je u sve ovo umešala prste politika. Nekome nije odgovaralo. Iz vremena 92. godine opština Knjaževac je trebala da da kompletnu brigadu, da ode putem Hrvatske da ratuje. Pošto smo mi saznali o čemu se sve to radi, da ne pričamo o ovakve emisije, treba na desetine emisija da bi mi vama rekli o čemu se sve to radi i kako smo mi to otkrili, šta se to trebalo da se desi svima nama. Danas plaćamo ceh. Između ostalog, mi smo gospodinu predsjedniku bivšem Tadiću napisali, između ostalog, da je za opštinu Knjaževac napravljen genocidni plan. Ne za uništenje samo privrede, već i življa i duboko smo u pravu. Kako je sunovrat? Pa sunovrat normalno sa neodgovornim rukovodiocima. Kad nemaš normalne i odgovorne ljude. Kad naiđe... Ali vi ste proizvodili recimo 150, otprilike ponekad 150 dnevno motokultivatora, je li tako? Sada ću da vam kažem, ovo o čemu pričam... Nabavili ste recimo i neke mašine i sve to. O čemu pričamo sada? Mi smo u vreme proglašenja likvidacije bili u zdravo operativnom stanju. Šta to znači? Navodno, znači fabrika je radila sa kapacitetom od 60%. Pazite, od 60%. Ljudi su radili, roba ulazila u magazine, roba iz magazine izilazila za proizvodnju. Ja sam bio šef skladišnih magazina. Znači sve što je ušlo, od papirologije, od goriva, od maziva, boje, lakova, limova, otkivaka, odlivaka, robe iz kooperacije, od podloške, preko matice, preko raznih klipova, cilindara, sajli, sve je to bilo preko nas. Znači ja imam kompletan uvid. Problem je ovde navodno ispao
da fabrika motokultivatora i motora Knjaževac nije mogla da napravi 100 motokultivatora za izbjeglice u Hrvatskoj, što nije tačno. Taj program je bio zagovoren još 2006. godine. Za Srbe u Hrvatskoj. Za Srbe, znači za Srbe povratnike u Hrvatskoj. Taj program je bio zagovoren još 2006. godine. Ako se vratimo na 2006. godinu i ako ja budem izvadio kompletan presek svih tih šablona, onda će to biti još poražavajuće i za rukovodstvo i za one u vrhu vlasti koji su na neki način davali Dobro, vi ste bili svojevremeno na jednom kongresu u Beogradu metalaca, ako se ne varam, i tamo ste pričali o fleksi liniji. I tu se navodi, recimo, da je i tu jedan deo zapravo doprineo da se sve to fabrika stoji. nađe u Subotici. Znači, sve to stoji. I fleksi linija, koja nije do prvog kongresa metalaca Srbije nije bila dala čašu vode. Onog trenutka kad sam ja progovorio, a kako sam progovorio? Najviše mi iziritiralo to što sam ja bio prijavljen da budem 6. govornik. Kada je za govornicom izašao jedan profesor doktor, da mu sada ne spominjemo ime, jer zakoni su u ovoj zemlji jako labavi, kao što je pre neki dan i gospodin Dinkić rekao, zakoni treba da idu jednaki, treba da budu i da idu jednaki prema svima. Pazite, prema svima. A nije rekao da budu zakoni jednaki za sve. I ja se bojim da kažem ime gospodina, u rokovniku ga imam, koji je doslovce rekao, znači mi smo bili, moram da kažem i to, u Republičkom odboru metalaca Srbije, tamo gde se donose krupne i najvažnije odluke što se metalskog kompleksa tiče, pa i što se tiče samog vrha politike. Gospodin je doslovce za govornicom rekao da treba svetski problem broj 1, to je nuklearni otpad, treba ga vratiti tamo i odložiti ga gde je i vađen, a to je najbolje u Gabranici kod Kalne. Gde sam ja morao da izađem za govornicu i da kažem da to nije Gabranica kod Kalne, već Gabranica kod Knjaževca. Da ako država Srbija ima toliko para, mora sva sela i gradove, znači sa Zaječarom, znači sve do Dunava, da isplati, da taj narod iseli, pa onda može da skladište što god hoće. Ajde da se vratimo na IMT i kako je recimo jednostavno 5,5 miliona... Ta fleksi linija, samo to moram da kažem, trebala je da da 24, znači za jednu smenu, 24 kućišta za motokultivator 509, znači to je dizel motor koji smo mi kupovali od DMB-a Beograd. Upravo to ću da kažem, za govornicom kada sam govorio kako je jedna mašina kao unikat, znači mi umjesto da kupimo obradne centre, da možemo sa alatima da radimo sve drugih poslova, nama je namenjeno, znači ubačena je ta jedna unikat, specijalka, znači mašina direktno sa sajma. Meni su kolege, znači u Sava centru dobacili, pa kolega Antiću, ona je unikat, upravo rekao o tome i govorim, o zaveri DMB-a, IMT-a i Lole, jer to je mašina koja je proizvodila Lola. A mi, što smo kupili obradne centre iz Italije, i dan danas su u radno-operativnom stanju. Da se vrati... I u Kalni i u... U Kalni je sasvim druga mašina, to je jedinstvena mašina, to je druga mašina u bivšoj SFRJ. I kupili je Slovenci potom? Ne, Nego? ne, ta je mašina otišla u otpad. Slovenci su kupili, pa to su opasne stvari, sada ćemo o tome da govorimo, ljudi. Mi ovakve emisije treba da organizujemo najmanje 50-ak da bi ali ajde, pošto sada imamo ovako vreme kako imamo, dakle, ukratko da kažemo, šta se desilo recimo sa tim mašinama iz Kalne, iz Knjaževca? Evo, sad ću i to da vam kažem. Znači, mi smo predali tužilaštvu, znači ovde lepo stoji više javno tužilaštvo. Znači, mi smo tužilaštvu predali materijale što se fabrike oruđa u Kalni tiče. Fabrika oruđa u Kalni moramo da konstatujemo da više ne postoji. Znači, nje nema. Sa kompletnom infrastrukturom, to je najmlađa fabrika u ovom delu Evrope. Znači, zaokružena proizvodnja sa sadačima, sejalicama, motokopačicama, sa diferencijalnom prikolicom koju su nam jednom već uzeli, dali naši mangupi u Žitorađu, pa nam je danas Žitorađe konkurent. Pa smo ponovo pravili sopstvene alate, pa smo ponovo radili u Kalnu diferencijalnu prikolicu, pa smo radili univerzalnu prikolicu za 506. Samim tim ta univerzalna prikolica može i da je vozi putničko vozilo. Evo, posle toliko vremena, šta smo mi od tužilaštva dobili? To nije moj poraz. To je poraz tužilaštva, to je poraz
sudova u ovoj zemlji Srbiji. Mi pljujemo na tuđe sudove, ali svi tražimo pravdu pred Međunarodnim sudom u Strasburu. Evo šta je gospodin Višeslav Maletić poslao nama, predstavnicima fabrike motokultivatora i motora Knjaževac. Šta piše? Ovde lepo stoji da nema elemenata za pokretanje krivične odgovornosti, pa ako mi, ovako kaže ovako, sada ću doslovce da pročitam, kaže, u vezi vaše molbe za prijem kod višeg javnog tužioca, to odgovara pomoćnik tužioca, ova gospođa Svetlana Simeunović, kaže, u Zaječaru, a povodom obaveštenja koje vam je dostavljeno od strane ovog tužilaštva, broj 257/10 od 6.6.2012. godine, da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka po vašoj krivičnoj prijavi. Potrebno je da ovom tužilaštvu dostavite bliže podatke koji su razlozi vaše molbe, pazite, koji su razlozi naše molbe za prijem, odnosno da li imate pritužbu na rad postupajućeg zamenika i na donetu odluku po vašoj krivičnoj prijavi ili ukoliko je drugi razlog da dostavite pismeno obaveštenje o tome. Mi smo, kada smo dolazili ovde u sudu kod gospodina Golubovića, otišli do gospodina Višeslava Maletića. Kada smo otvorili tu temu, gospodin Višeslav Maletić, ako je progovorio isto, progovorio je i on. Za mene kao čoveka, predsjednika sindikata, 90-ih godina, tužilaštvo je podiglo za noć optužnicu, što sam po funkciji, što sam morao da branim kapital fabrike i da štitim socijalna A što su podigli, na osnovu čega? Samo zato što sam kao predsjednik sindikata tražio da upravni odbor dostavi kako i na koji način se zadužuje kod banaka i fondova. Ali sam rekao da se upravni odbor FMM DPNT Knjaževac mafijaški odnosi u delu založena prava imovine i lica kod banaka i fondova. A da ja kao predsjednik sindikata i radnici fabrike ne znaju, jer ćemo sutra otići svi pod led. I tako je bilo. Tužilaštvo je podiglo optužnicu, pa je čak šta više razdvojilo, da bi mi što više nakarikali da odem u zatvor. A sada... I šta je bilo od toga? A sada, stalo je se kad sam ja izneo, iz kog razloga se stalo? Išao sam na 5 ročišta i onda kada mi je dosadilo, pitao sam sudiju Zorana Krstića za sve ovo što mene terete. Da li može jedan čovjek koji kao generalni direktor fabrike, koji nije zasnovao radni odnos u IMT-u, da radi ovakve stvari, da se zadužuje kod banaka i fondova, da ima ovakve putešestvije, da uliko novca troši na dnevnice, da troši po kafanama? On je rekao, molim, ja sam opet ponovio, da li čovjek može, koji nije zasnovao radni odnos u IMT-u, da bude generalni direktor 5 godine? Pa kaže, ne može. A onda izvadim dokumenat, kao predsjednik sindikata, gdje stoji... To nije taj dokumenat? Nije taj dokumenat, gdje je Dragiša Bogdanović, bivši taj direktor, na dan 27.11.1999. godine nema zasnovani radni odnos u IMT-u. Tako se slučaj zatvorio. A sada, posle toliko vremena, jedna ovakva fabrika, sa kompletnom pratećom mehanizacijom. Šta je sa njom? Samo eto, jedna mašina, 7,5, to je kompjuterizovana mašina. Ubaci se ovde sirov komad. Ide na savijanje. Evo, kolega... Šta se desilo sa tim mašinama? Evo, gospodin Nikolić, šta se desilo s tim mašinama? Prodate u otpadu, ništena. A uopšte sa svim mašinama, gde su, šta su? Mnoge su mašine date na revers. Mi smo to također predali tužilaštvu. Revers je dokumenat koji isključivo glasi da se roba ili deo robe ili mašina daje trećem licu sa određenim vremenskim periodom. Da li je to 30, 60, 90 dana ili na godinu dana s pravom neotuđivanja. Tužilaštvo, evo šta nam je to tužilaštvo nama dostavilo. Dobro, ajde ovako, ajde da budemo... Evo da budemo kooperativni. Znači, odlaskom u specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal, ni ovo mi ne bi dobili da nisam ja bio u specijalnom tužilaštvu. Šta ste dobili? Znači, naš predmet, sad ću da vam kažem, znači, Republika Srbija, tužilaštvo za organizovani kriminal, zamjenik tužioca za organizovani kriminal, Zoran Babić. Evo, pogledajte. Znači, svi predmeti koje smo predali i ovom tužilaštvu i drugim sudovima, predato je u specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Gdje mi je također gospodin Zoran Babić rekao šta još treba da ja uradim, malte da nacrtam imena i prezimena, kao da se ne zna ko je u kom periodu bio rukovodilac, ko je bio u upravnom odboru, ko je bio u sindikatima i ko iza svega toga stoji. Ja sam ga onda,
Nisam hteo ja to da radim. Evo, ovo je njegov rukopis. Šta je on meni rekao da treba da se još dostavi? Ja sam to dostavio. Jer navodno specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal ne radi ako nema suma od 300 miliona dinara. A koliko je suma? Pa samo u Kalni preko 1.500 miliona. Eto, kažem vam, jedna mašina je koštala pre 30 godina. To je druga mašina u ovom Koliko je delu koštala? Evrope. 7,5 miliona maraka. Trećinu Knjaževca si mogao da izgradiš samo tom jednom mašinom. A gde su na desetine strugova, glodalica, bušilica, brusilica? Presu od 500 tona porušili su fabriku da je izvade, da je saseču i da oteru u Bugarsku, da je pretope. Specijalna presa, slovenačka presa, košta preko 6,5 miliona dinara. Ona je prodata za 400.000 dinara. Slovenci normalno, pa nisu ni budale. Nisu oni došli iz Zuničije ili iz Zaječara, nego došli čak iz Slovenije i uzeli tu presu. Preko 500 tona repromaterijala, to je svetlo vučeni materijal. Automobilske industrije su taj materijal izbacili, to je materijal u kvalitetu, još 90. godina, jer je veoma skup. Preko 500 tone repromaterijala. Na 150 metara do 200 metara je ispostava, policija u Kalni. 2 nedelje cisterne od po 25 tone mazuta gore. Ekološka katastrofa. Da bi kriminalci cisterne iz zemlje izvadili da prodaju. Pa ljudi, šta mi ovo radimo? Znači, iza svega ovoga stoji isključivo opština Knjaževac. I prethodna rukovodstva, i ova sadašnja rukovodstva, jer oni su IMT-u uzeli i Gabravnicu u kojoj je bilo dislocirano postrojenje za proizvodnju gasova. Mi smo proizvodili najfiniji gas. Tu je dolazilo iz bivše Jugoslavije, iz Hrvatske, iz Slovenije, znači ugljen dioksid, acetilen, kiseonik. Pa medicinski centar u Sokobanji i u Knjaževcu i svuda su koristili taj naš kiseonik. I mi nismo mogli da radimo. I to nam je uzeto. Uzurpirali su nam zemljište u igralište. Tu su bile topole, sve su to posekli, uništili. Tamo je i vodovod. Uzeli su nam staru upravnu zgradu. Uzeli su nam u Mezdreji našu imovinu. A kafane? Hotel. Hotel, normalno, sve to. Tamo lepo stoji. U ovim našim zahtevima lepo je taksativno navedeno. Po tačkama šta to mi tražimo. I koliko restorana, i koliko objekata, i koliko pod šumom u Aldinoj reci i Tatrašnici. Zajedničko rusko preduzeće Sovjomog, za koje je IMT Knjaževac pre 30 godina dao preko 8 miliona dolara. Kad to spomeneš, kao kad nekome baciš sodu u oči. Dobro, objasnite mi, a ko je doneo onda 2006. godine da se od 1200 recimo očisti toliko radnika? Rukovodstvo. Na osnovu čega? Pa evo, govorili smo u vašim prethodnim emisijama. Ajde da podsjetimo malo gledalce. Evo, u 2005... Evo, pustimo gospodina Pa ne Nikolića. zna Zoran to. Ja sam Znate, to... vi ste to. Pa je, ja sam to Ja sam jedno u mom vreme sklopu. bio ostan i na bolovanju, ali koliko znam, kada je direktor novoizabrani taj i koji je zatvorio fabriku 2008. došao, maja 2002. godine, prvi potez posle par meseci je bio ukidanje radničkog restorana. Tamo ljudi nisu primali platu. Šta, kako da kupi doručak? Njima je lako. Odu u kafanu i jedu. Idu na babin zub i samo ispostave račun. I provode se. Ogromne pare su išle na te kafanske račune i na mobilne telefone, ali to je sitnica u odnosu na sve ovo što pričamo. Imali su 7-8 službenih telefona. Zatim, šta je bio sledeći postupak tog direktora i njegovih saradnika? Što se tiče posla, ukidanje treće smene. Fabrika je radila u 3 smene u to vreme. A što su ukinuli treću smenu? Ne treba. Kaže, nemamo proizvodnju, nećemo, jednostavno njih zanimala proizvodnja. Kako ih nije zanimalo? Pa nije. Nije im bilo u interesu, hteli su firmu što pre da... Što? Ko je to interes da svoju firmu unište? To oni treba da se pitaju. Neće niko da kaže kako je fabrika otišla i došla do ovog stanja. To mi ovako sad pričamo ovde. Sljedeći potez, ukidanje posle treće smene, ukidanje druge smene. Ukinula se i druga smena. Svi su prešli koliko je ostalo radnika da rade samo prepodne, u prvoj smeni. I na kraju šta je bilo?
Poslije toga kraj, ukidanje i te prve smene, I znači likvidacija. stavljanje katanca, maltene i 5. decembra 2008. godine likvidacija. I svi su se onda bili iznenađeni kako to likvidacije. Valjda je prvo stečaj, pa onda likvidacija. Eto, mi smo možda, kolege su tu i rekle, možda jedinstveni slučaj. Zbog čega? I niko neće da kaže, to je uži krug dogovorio preko noći. A obaveštenje, ovo što je kolega ovde pokazao, početku, izašlo je da. posle 10 dana na oglasnim tablama. A rešenja, otkaz ugovora rada, dobili smo pred kraj godine. 25. Ja onda nisam radio, bio sam na bolovanju, kolege su radile do kraja godine, a neki su nastavili i posle nove godine. Čujemo šta ste vi Ja sam htjeli? hteo da kažem od 2000. godinu na ovamo, to je veoma interesantno. Do 2000. godine, mi svi znamo šta je bilo do 2000, znamo promene ove velike, do 2000. godine bilo su bombardovanja, ratovi, ne znam, 2000. godina, promene, sve dolazi na svoje mesto. Mi smo smatrali da će naša firma sad da cveta, zato smo se i borili, jurili tamo, tražili promene, evo, kolege, ja. Mi ni jedan dan nismo izostali tamo, bili smo na tim demonstracijama, uvek nosili smo to sve. I šta se događa? Do 2000. godinu, verujem ne, evo, kad izvadimo te listinge, ja sam za to bio zadužen, za taj radni staž. Nijednom čoveku ne fali ništa, ako mi verujete. Mi smo bili u sindikatu. Radni staž je, ljudi moji, povezan do 2000. godine. Od 2000. godine nadalje, Do 2001. naš direktor, 2001. ja ne znam datum, ali od 2002. je postao ovaj Malešić maja direktor. 2002. Vidite, ali od 2000. godine na ovamo, do 2008. do trenutka likvidacije naše firme, nama staž uopšte nije uplaćivan i povezivan. Zamislite od 2000. godine, pa je onda država izašla u susret, pa je od 2000. do 2004. godinu, znači povezala radni staž. Imam rešenje ovde kod mene, neću da ga... Znači svim radnicima ove Srbije je povezan radni staž. To se odnosilo i na Branku Dinić, da bome. Do 2004. godinu, da, ali 2004. nije bila povezana. Znači, sve je to bilo povezano i rečeno je da će u buduće sve to da ide kako treba, međutim, isto se nastavilo. Naš direktor uopšte nije uplaćivao radni staž, nije ljudima isplaćivao zaradu. A gdje su bile te državne institucije koje primu pal da ih kontrolišu? Kako se kaže? Inspekcija rada, Mi smo razgovarali sa ministrom Ljajićem, on je bio onda ministar za rad i socijalnu politiku. Imali smo razgovor sa njim 10. februara 2011. godine. 2 sata smo s njim razgovarali. I njemu smo i njegovim saradnicama u to vreme. Najinteresantnije bio je taj inspektor rada tu. I on kaže pa inspektor rada. A kolega kaže pa evo pitajte ga, kaže što nije što nije pao. Što nije ovo, znaš šta, mi smo stvarno bili zatečeni. Ja vam kažem, znači uopšte konstantno niko nije hteo, uz blagoslov opštinskih organa i ovo, svi su znali da se ne uplaćuje ništa i evo šta je sad došlo do toga, da radnik plati ceh, da ne može uopšte svoja prava da ostvari, a svi su to znali. I sad, ja sam otišao kod jednog advokata da mi to kažem, teo sam, rekao, gde vi meni da kažete koga ja da tužim sad, rekao, za ovo. Rekao, opštinu ili državu, republiku. On me gleda pa se ceri, znaš, kaže mi, pa kako to? Pa rekao, lepo, evo, rekao, ja ne mogu sad, ova prava da ostvarim, koga da tužim? Nije mi dao odgovor. 2 advokata sam konsultao, niko mi nije dao odgovor. A što nije fair od pojedinih naših kolega, koji su se možda namirili, što sada mešetare i puštaju neke bue i mušice, da svi mi ovde koji smo plaćeni, imamo nadoknadu, sad prijemo za ovo platu, sve. A koliko dopisa, koliko telefonskih razgovora, evo dolazak ovde i sve ostalo, sami finansiramo. Razumete? Pa kako živite? Pa oni su protiv svega ovoga. Oni hoće da ovo ostane ovako tajna. Da se ništa ne zna o tome. Još malo vremena ostalo, gospodin Antiću. Pa, malo pre smo nešto počeli, moje kolege kao i ja, mi smo na neki način i iscrpljeni ljudi. Mi smo, ne samo iscrpljeni, mi smo poniženi, obezvređeni, jer samim tim što smo ovde kod vas, institucije sistema u ovoj zemlji jednostavno za radnika i seljaka ne postoje. Malo pre ste pitali kako i na koji način je to IMT otišao i zašto je otišao. I kako su to ljudi? Mi smo u vašoj emisiji 2011. godine, ja sam to doslovce rekao, 2005. na 2006. godinu bile su veliki mrazevi. Znači, rukovodstvo fabrike smišljeno obmanjuje ljude koji to rade. Imali smo
najmoderniju kotlarnicu, najbolje kotlove I najveću havariju. i najveću havariju. U to vreme, znači 2005. na 2006. procena je bila 10 miliona dinara. Znači sve živo uništeno. Kako? Kako Mraz jednostavno, ispucao. znači nisu obezbedili energente. A kakav je to domaćin? Ako već ne može da obezbedi energente, ispusti vodu. on je trebao da ispusti iz sistema vodu ili šta još tamo u to ima. I kažete da je to smišljeno? Znači, to je smišljen atak, znači tu je krenulo da se urušava. Znači, M ne obezbeđuju, nesposobni su da organizuju posao, da obezbede repromaterijal. M su hteli na ovaj način da unište grejna tela, da narod jednostavno digne ruke od svega. Međutim, naši ljudi su toliko bili uporni da su morali primitivne da prave bubnjare od Da seku drva, da se kupuju. ovih kako se zove, buradi i metalnih. proizvodnje je išla. Moram da vam kažem ovo u vreme likvidacije, što i moje kolege i ja uporno tvrdim. Znači, mi smo sve do 2008. ja kao šef službe sam dostavio šefici obračunske službe. Ko je bio na bolovanju, ko je radio, ko je koristio godišnji odmor. Znači, zaključno sa 31.12.2008. godine. Mi smo tu davali po šablonima sve ono što treba da bi ova čaša bila kompletna, odnosno motokultivator. Ja sam napravio presek, dokumentacija je sakrivena, odnešena. 1000 motokultivatora u celosti je ostalo likvidacionom upravniku Miljči Kostiću, koji je definitivno pokrao sa Agencijom za privatizaciju, jer odlaskom u stečaj oni su morali sa Predragom Kosovcem da naprave finansijsko-materijalno, znači presek, takođe presek, a ovo je morao da napravi presek. Sad su ovi novi. Kad je došao, znači da iskaže sva ova potraživanja za sve nas, nije to uradio. Ovo je morao likvidacioni upravnik sa ovim da napravi, nigdje se ne pojavljuju ti motokultivatori. Znači, nije bio problem 100 motokultivatora, mi smo pravili 40.000 motokultivatora na godišnjem nivou, plus sva ova oruđa, da nismo mogli da napravimo 100 motokultivatora. Pa ja pitam sad, i pitam tužilaštvo, šta treba više da radi? Oni može da rade i treba da rade i na osnovu neke dojave. A mi smo njima sve dostavili i ja treba još tu, ne znam šta treba da pišem. Imena, prezimena, da crtam, gde su, kako se. Da li su na Kopaoniku, da li su na Zlatiboru, da li su na Babinom Zugu. To je problem. Znači, u vreme likvidacije, znači 1000 motokultivatora, gde su, imamo saznanja da su pravljeni i po garažama, kako je taj repromaterijal izvežen. I sada nešto još opasnije, moram to da kažem. U samoj fabrici, u vreme stečaja, ovo je sada treći taj stečajni poverenik, kome oči ne vidimo, a morao je i sud i Agencija za privatizaciju, ali pre svega sud i sudija Božidar Golubović da naloži da u pisanoj formi dostave ko je, šta je, odakle je, da bi mi mogli da se njemu obratimo. Ne mogu ja da stojim danima na kapiju pred pustom fabrikom i da čekam i svaku da učem za rukav, da ga pitam, jesi ti bre taj, jesi ti taj. Meni to ne ide u prilog i to ne želim da radim. Ja hoću pravnu državu. Mi pravnu državu nemamo. Mi smo se hvatali za slamku spasa, ali očigledno moramo da se uhvatimo za motku spasa. Šta hoću da kažem? U samoj fabrici danas je nikla još jedna fabrika. Znači, iza toga stoji opštinsko rukovodstvo u Knjaževcu. Kakva fabrika u pitanju? A evo sad ću da vam kažem. A samo ukratko jer imamo još 2 minuta. Odužite malo. Još 2 minuta moramo. Kakva je to fabrika? Pa i mi to ne znamo. Mi smo se obratili opštinskom rukovodstvu. Kako i na koji način je neko mogao da pribavi gradsku građevinsku dozvolu? Kako je to neko od poverilaca? Pazite, poverilac je javno komunalno preduzeće. Javno komunalno preduzeće prodaje taj deo placa. Drugi poverilac počinje da pravi fabriku. Kako je on mogao da pribavi sve te gradske građevinske dozvole? Pa to nije parcela. Industrijska zona isparcelisana i sada se nekome daje. To je sam krug fabrike, ljudi. Kako ću ja sutra da uđem u privatizaciji kao predsjednik poverilac i predsjednik Skupštine? Pa kažemo tebi ovo je naše, ovo nije naše, ovo je naše, ovo nije naše. Pa vi ste neozbiljni i sve će to da baci. Samo moram još nešto da vam kažem i to je veoma bitno. Oko svih tih presuda sama Evropa je doslovce rekla 3 kategorije, nepovezan radni staž, sudska izvršna rešenja, otpremnine, ni u predvorje Evropske unije. A, da, evo ga. Šta se dešava 10.
12.2008. godine, gledajte, neka vaši gledaoci, neka vide šta to sud u Srbiji radi. Ovde je, znači, moj advokat koji kasnije traži da mi se omogući da preuzem svu tu robu. Evo ga Pokažite prema kameru. evo ga original zapisnik od 10.12.2008. godine, gde sud, opštinski sud u Knjaževcu, vrši prodaju pokretnih stvari u korist poverioca Veroljuba Antića i Risti Divka. Evo ga. Datum, evo sve. Tu se navodi šta je prodato, tu se navode koji su kupci. A ovde na kraju stoji služba, znači milicija, advokati, mi poverioci i rukovodstvo fabrike. Izvršena je prodaja. Znači, kupci su na depozit suda uplatili novac. Kupci su, samo da to da kažem, kupci su na depozit suda uplatili novac. Sud je u 2009. znači i posle likvidacije omogućio kupcima da postanu vlasnici robe, a ja nisam postao vlasnik ni novca, ni robe, jer sam u tom postupku ne samo poverilac, nego poverilac kupac, jer sam se javio za dosta te robe jer nije bilo kupca. Ja se izvinjavam, nažalost, vreme nam je isteklo, imamo još samo trenutak da... Šta ćete samo učiniti, samo u 10 sekundi, šta ćete dalje učiniti? Ne odustajemo. Ne odustajete od borbe? Ne odustajemo i zamolit ćemo i vas. Kada se budemo sada dogovorili, mi planiramo znači tokom ovoga meseca da pozovemo sve radnike, ne samo IMT-a, nego svih bivših radnih organizacija, jer su svi isti po istom šablonu uništeni. Nije rešeno ni sa ledom, bez obzira što oni pišu po ovim seljačkim novinama. Ništa nije, njima se duguje radni staž, njima se duguju otpremnine. Šta je urađeno sa Đervinom? Šta je urađeno sa Mlimpekom? Šta je urađeno sa Brankom Dinić? U Branki Dinić. Dobro, ja vam se zahvaljujem, zaista nemamo više vremena. Ali najbitnije je i ovo, $300.000. $300.000 preko inkubator centra ulazi navodno u IMT. Grade se tamo, prave se neki bungalovi. Evo, danas to više ne postoji. Hvala vam na učešću u emisiji. Biće prilike da pričamo i dalje o toj temi. Nadam se da ćete uspeti da se izborite. Ako možemo na neki način da vam pomognemo, mi smo tu. Dakle, poštovani gledaoci, bila ovo emisija povodom. Razgovarali smo o sunovratu društvenog preuzeća IMT Knjaževac, nekada jake firme, jedna od najjačih u Evropi za proizvodnju motokultivatora. Sa vama su bili gospoda Veroljub Antić, predsjednik odbora poverilaca te firme, Zoran Nikolić, predsjednik Skupštine poverilaca i Zlatomir Marković, ovlašćeni predsjednik bivših radnika. Dakle, to su i nekadašnji radnici, sindikalni funkcioneri društvenog preduzeća IMT Knjaževac, sada u stečaju. Vi ste gledali emisiju Povodom. Hvala i svako dobro. Hvala i vama. Hvala.